Veliki pozdrav svima. Danas bih htela da sa vama podelim jedno moje iskustvo koje mi se desilo pre jedno 5-6 godina. Tada sam zadobila jednu veoma nezgodnu povredu skočnog zgloba i zapravo sam propala kroz jedan drveni stepenik na stepeništu. Cijela moja noga desna je propala sve do prepone. Bila sam u popriličnom šoku, uplašila sam se jako u tom trenutku i prvo što mi je prošlo kroz glavu, kako ću hodati, kako ću vežbati moj tai chi chuan, da li ću ikada plesati više. Doktori su mi rekli da je povreda vrlo nezgodna kada su snimili nogu. Međutim, ja danas se sasvim normalno krećem, bez ikakvih problema, plešem već godinama i godinama, bar 2 puta nedeljno i nikada, apsolutno nikada nemam nikakav problem kada se menja vreme. A znate, kada se povredi zglob da vrlo često ostanu neke hronične posledice i prilikom promene vremena ljudi osjećaju bolove. Ja nemam ništa od toga, a kada mi se desila ta povreda, nisam popila ni jednu tabletu protiv bolova, ni jedan analgetik. Muž me odveo u hitnu, odnosno na prijemnu hirušku, tamo su mi snimili i ja sam prošla bukvalno bez analgetika, iako je povreda bila neprijatna i gadna. Šta sam koristila? Koristila sam ovaj sok. U ovom soku, zapravo ovo je sok od aloje u kome su rastvorene neke materije koje se inače nalaze u našoj hrskavici, u našem vezivnom tkivu i u našim zglobovima. Zglob uglavnom sastoji od hrskavice i od vezivnog tkiva. To su zapravo glukozamin sulfat, hondroitin sulfat i čuveno jedinjenje MSM i ima C vitamina. Alojin sok u kome je ovo sve rastvoreno zapravo omogućava da se ove materije brže ugrade u zglob i da brže odu tamo gde treba da odu. Inače, ovaj sok je meni zamenio tablete protiv bolova. Znači, zahvaljujući njemu ja nisam popila ni jedan analgetik. Moj muž se čudio jer je imao u životu takve povrede, u mladosti se bavio sportom i znao je kako to zna da boli strašno, pogotovo noću kada se ohladi. Međutim, ja sam odmah to počela da pijem. Počela sam čak pre nego što sam otišla u bolnicu i u bolnicu sam otišla sa našim frstom. Prskala sam non stop zglob da bi otok bio što manji. A kako sam došla kući, krenula sam sa sokom i zahvaljujući njemu i zahvaljujući ovim tabletama hijaluronske kiseline, ja sam se neverovatno brzo oporavljala i veoma brzo stala na noge. Posle nekih 5-6 dana srela sam mog prijatelja hirurga, ortopeda na ulici koji nije mogao da veruje da se ja krećem slobodno. Ja sam prezadovoljna sa ovim sokom i sa ovim preparatima jer su mi omogućili zapravo da radim ono što ja najviše volim, a to je da se krećem, da budem mobilna i da plešem. I danas kada se nekada preforsiram od rada ili od plesa i ako imam neku upalu ili ako osetim da su zglobovi umorni, ja posegnem za ovim sokom i on reši sve probleme. Eto, toliko danas o zglobovima, a nekom sledećom prilikom vidimo se. Ostanite mi zdravi i veseli.